A ne znam da li da vam čestitam na bodu ili ste možda došli da večeras ovde dobijete utakmicu, vi znate, ali štete po Piroćance što nisu osvojili bodove. Gledam tabelu i bit će dalje veoma teško. Generalno, utakmice u kojoj je Pirot više napadao, ali vi ste taktički mudri igrali. Pa generalno, na kraju mi trebamo biti zadovoljni bodom. Ipak je teren u Pirotu jedna neosvojiva tvrđava. Mi smo očekivali ovakvu igru čvrstu. Ekipa Pirota je sastavljena od mladih iskusnih igrača koji su dugo u futsalu i ja sam pre početka utakmice stvarno dao ulogu favorita ekipi Pirota. Mi smo taktički pripremili ovu utakmicu. Na kraju mogu da budem i nezadovoljan, jer smo imali šansu da minut pred kraj iz ovog šuta sa 10 metara rešimo utakmicu u našu korist. I možda bi za ove ekipe i bilo bolje da je jedna od ekipa dobila ovako po bod, gube i jedni i drugi dva, međutim, ja kažem, mi smo u gornjem delu tabele i nama ovaj bod je isto vredan kao kuća, jer samim tim zadržavamo to šesto mesto koje nas vodi u play-off. Još jedan put čestitam ekipi Pirota na fair i korektnoj igri, to je za mene... Sve je bilo korektno. Sve je bilo korektno, jedna iskusna ekipa, drago mi je da dođem ovde i da igram pred ovom publikom i sa ovim igračima. I još jedan put, na kraju, sam i zadovoljen, a ne bi bio ni zadovoljen da nismo... Dobro, ali smo i mi propuštili mnogo. Tako, slažem se. Sve najbolje.